Gledaoci reality formata Zadruga 3 prate svaki korak što svojih favorita, što ostalih učesnika. Tako je jednu učesnicu uhvatila kamera kako puši cigaretu na vratima od toaleta gledajući seriju. Gledaoci su je zamerili što se odlučila na taj potez kada svi ostali poštuju pravila velikog šefa i produkcije, a jedno od glavnih pravila je da je zabranjeno konzumirati cigarete van toaleta. Ermina Pašovića nije želala da propusti ni jedan sekund serije koju im je produkcija puštala u poslepodnevnim časovima, pa je stala na mestu gde su bila vrata toaleta i zapalila cigaretu, gledajući da li neko vidi da to radi. Žena je dno, glasio je jedan od komentara na ovom klipu. Kako je Pašovićeva kaznama potrošila sve svoje honorare, pa je počela da se i zadužuje televiziji, nastavljajući da krši pravila i nastavljajući da ređa kazne, očigledno je novac nije prioritet. A da li će i za ovo biti kažnjena, ostaje nam da vidimo.